Pričamo sada o reciklaži. Zorana Nikolić, izvršni direktor reciklaže, naša gošća. Dobro jutro. Zorana, dobro nam došla. Evo, moramo odmah na početku da pomenemo vašu akciju Cash za trash. Evo da pitam od početka godine kako to ide, jeste li zadovoljni koliko ljudi recikliraju? Jesmo, hvala lepo. Jesmo, Cash za trash, 5. godina za redom. Dovoljno govori. Sigurno je da uvek može bolje, ali ovoliki odziv pokazuje da imamo još puno posla da završimo i još puno elektronskog otpada da recikliramo. To znači da građani i firme i dalje čuvaju električni i elektronski otpad i da ih podsjetimo da evo sada počinje prolećno sređivanje grada, da možda nije loše da i oni urade prolećno sređivanje svojih podruma i ostava. Jeste pravo vreme. Proleće za nas, zima je uvek onako neki mirniji period za reciklažu zbog tog sakupljanja i transporta. Sad je pravo vreme. Čuvamo. Mi smo prosto takav narod. Uvek mislimo da ovaj motor od veš mašine može da zatreba za neku veš mašinu koja će biti za 20 godina i tako dalje. Tako da imamo po nekim informacijama i istraživanjima još jedno 5 godina će biti potrebno da građani recikliraju svoj takozvani istorijski otpad, a firme daleko više. A kakva je situacija sa firmama? Eto, to me zanima, pošto mi to često pominjemo. Ima li tu nekog pomaka? Ima sigurno. Ova naša viđenja svakog ponedeljka i tekako daju rezultate. Zahvaljujem se tebi i Studiju B pre svega. Građani naravno izuzetno pozitivno reaguju, ali bi pohvalila i firme, uvek ove male i srednje preduzeća. Sad je za njih interesantan period, pošto je do 31. marta krajnji rok za predaju godišnjih izveštaja reciklaži, ja se izvinjam, Agenciji za zaštitu životne sredine Republike Srbije, i to je uglavnom su izveštaji o otpadu, o reciklaži, šta se predalo. Tako da sad ovako rade telefoni, sad su svi vrlo savesni. Ja sam set reciklaža uvek na raspolaganju za sve informacije i svojim klijentima i potencijalnim klijentima, i skoro sam baš na nekom skupu razgovarala sa predstavnicima iz Agencije za zaštitu životne sredine Republike Srbije i rekli su mi da su samo za prošlu godinu predali 5800 prijava protiv firme koji nisu dostavili izveštaje, a u obavezi su naravno zakonskih. Evo, čuli ste šta je obaveza firmi. Cash za trash odnosi se na privatna lica, odnosno oni dobijaju novac za otpad koji vama isporuči ili vi dođete po njega. Ono što je interesantno jeste da obično kad je nešto dobro, to se i dešava, da zapravo su se pojavile neki ljudi, neke firme koji rade po istom principu, ali nismo sigurni gde taj otpad završava. Zbog toga je važno da pozovemo set reciklažu, jer je važan taj proces recikliranja zbog očuvanja životne sredine, jer je to opasan otpad. Tako je. Elektronski otpad jeste opasan otpad. Hvala ti puno što se to pomenula. Sve češće dobijamo informacije, naravno, od građanstva. Naša akcija jeste samo za fizička lica, znači za građanstvo, prosto da kako su već ekološki svesni i društveno odgovorni, da dobiju neku nadoknadu za to, da budu stimulisani, a ono zašto mi to radimo, to jeste reciklaža. To je da se opasan otpad zbrine, da se izdvoji, da se istretira, da se od njega dobiju sekundarne sirovine, a da sve ono što je opasno u njemu završi tamo gdje treba. Znači da bude istretirano i zbrinuto na pravi način. Kažem, nije svejedno pustiti u kuću i nepoznate ljude. Kolege iz call centra uvek najave dolazak ekipe, naši ljudi imaju svoje uniforme, brendirane su vozila, su brendirana, Cash za trash, set reciklaža. Opet kažem, možda ta druga lica koja dođu, pretpostavljam da je tu poenta samo doći do sekundarne sirovine. To što će neko nestručan za rad sa opasnim otpadom pri demontaži tog uređaja nestručno i neprofesionalno oštetiti taj uređaj, zagaditi prvenstveno svoje zdravlje, pa tek onda životnu sredinu. Znači, ipak predajte svoje elektronske uređaje ovlašćenim operaterima. Kako da sve bude kontrolisano, 0800 250 000. Pozovite set reciklažu ukoliko imate električni i elektronski otpad koji vam više ne treba. Vidimo se mi ponovo sledeće nedelje. Hvala, Zorana. Slušamo najvažnije